jer eksperiment treba da dokaže postojanje života pre postojanja intelekta, koji odvaja neželjene molekule kako ih iskra ne bi uništila. Pogrešni uslovi i na kraju je dobio pogrešne rezultate. Glavni produkt Millerovog eksperimenta bio je katran i organske reakcije. No nađene su i aminokiseline koje stvaraju proteine i sve što postoji. Ali greška je bila u tome što eksperiment proizvodi leve i desne aminokiseline. Samo leve aminokiseline čine životni protein, a samo jedan desni molekul to sprečava. Miller je načinio jednu otrovnu smešu koja uništava svaku nadu hemijske evolucije. Možda se pitaš šta kažu evolucionisti koji veruju u ovo. Pa interesantno je da se evolucionisti slažu sa mnom. Jednom sam učestvovao u debati na Univerzitetu San Diego. Bio sam u publici, a moja dva prijatelja, dr. Henry Morris i dr. Dwayne Gish, vodili su debatu za kreacioniste. I na kraju debate neko je rekao: "Dame i gospodo, privilegovani smo prisustvom doktora Stanley Millera." A Gish je objasnio zašto Millerov eksperiment ne funkcioniše i pitali su Millera: "Da li želite da kažete nešto na ono što je rečeno o vašem eksperimentu o hemijskoj evoluciji?" I dr. Miller je rekao: "Ne." Pa on već odavno ne veruje u to. Upoznat je sa svim greškama. Rekao bi da je svaka teorija o poreklu života na Zemlji ili drugoj planeti bajka. Evolucija nas uči da energija kao što to munja ili toplota sa materijom može ponekad da prouzrokuje život. A sa druge strane, cela prehrambena industrija živi u nadi da se to nikada neće desiti. Pogledajmo ovu teglu kikiriki putera. Ona sadrži materiju, a izložena je svetlu i toploti, a opet u njoj ne nalazimo novi život. Sem ako je neki spoljni život ne napadne. Kada bi teorija evolucije bila ispravna, onda bi ja s vremena na vreme, ako izložim ovoj energiji, našao unutra novi život. Ako odem u prodavnicu i otvorim ovu teglu, možda ne uvek, ali ponekad treba da nađem novi oblik života u njoj. I tako, otvorim teglu i nema novog oblika života. I veoma mi je drago. Možda je ovo smešno, ali nadam se da to nikad nećeš zaboraviti. Jer mi kolektivno obavljamo svake godine oko milijardu ovakvih eksperimenata. I to radimo već oko 100 godina. A još nismo našli nov oblik života. Činjenica je da cela prehrambena industrija sveta zavisi od toga da evolucija ne postoji. Teorija hemijske evolucije slabi kada uzmemo u obzir da je za jedan protein života potreban dugačak lanac posebnih aminokiselina poređanih po tačnom redosledu.